Prije samog klipa nešto da napomenem. Dok ja snimam ovaj video, još nijedna utakmica Lige prvaka nije odigrana. Sada je petak, 7:30, znači za sat i po vremena se igra prva utakmica. Dok vi gledate ovaj video, već su neke utakmice odigrane, već se zna ko je prošao City, Real, Juventus, Lyon. Nemojte pisat, to se igralo jučer. Znam, brate, dok ja snimam ovaj video, nije još odigran. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na ovom kanalu i danas radimo predviđanje za završnicu Lige prvaka. Danas sam ja napravio, znači nećemo ništa nego sam ja napravio u svom Photoshopu. Lajkujte zato, znači lajkujte, Dorija napokon nešto napravio, nije da radi neku reakciju ili nešto, lajkujte video i subscribeite se dole na kanal obavezno i veliki pozdrav za ove ovdje ljude koji su me šta zapratili na Instagramu, ako i ti želiš pozdrav, samo baci follow. Znači, danas se nakon 4-5 mjeseci vraća Liga prvaka, tako da idemo odmah da se bacimo na neka predviđanja. Za početak ovdje imamo parove koji još nisu kompletirani za četvrtfinala. Znači ovdje imamo City Real, Juventus Lyon, Napoli Barcelona i Bayern Chelsea. Kao što vidite, tu sam stavio rezultate, čisto da možete vidjeti rezultate. Naravno, ova dva para City i Real vi već znate ko je prošao, također i Juventus i Lyon vi znate ko je prošao, ali dok ja snimam ovaj video ja to još ne znam, pošto to se još u mom životu nije dogodilo. Idemo prvo na utakmicu Manchester City-a i Real Madrida. Iskreno, jako sam dvojben. Zašto dvojben? Zato što je City postigao dva gola u gostima kod Reala, što je jako, jako dobra prednost. Ali pak sa druge strane, opet ipak to je jedan Real Madrid koji stvarno za Ligu prvaka su doktori. Stvarno igraju odlično u Ligi prvaka, uvijek imaju neke dobre utakmice, uvijek izvlače nemoguće iz sebe, ali najiskrenije, stvarno sam bio onako iskren kako ja mislim da će se odvijati. To ne mora stvarno biti tako, ovo je samo neko moje mišljenje, nije ništa zlonamjerno ili bilo šta slično. Ja iskreno mislim da će ovdje Manchester City proći, mislim da Real, koliko god on je dobar, mislim također da i Manchester City može jako dobro zagrist i da također oni mogu jako dobro parirati Real Madridu u ovom trenutku, tako da, odlučio sam staviti da Manchester City prođe. Ali da prođe Real Madrid stvarno me ne bi čudilo, pošto to su stvarno dva velika kluba, pogotovo Real Madrid. Manchester City je velik klub po pitanju ovako igrača, po pitanju neke povijesti nije da je ima nešto pretjerano puno, ali što se tiče igrača stvarno su odlični. Zatim imamo utakmicu Juventus i Lyon. Prvu utakmicu je Lyon pobjedio 1-0, ali ipak, pošto francuska liga se nije nastavila, nekako Lyon ne znam ni koliko je u dobroj formi. Juventus, koliko god Juventus trenutačno bio u lošoj formi, mislim da će Juventus nekako to preokrenuti, kako ne znam, tako da sam odlučio staviti da Juventus prođe, čisto zato što Lyon nije imao sad već 4-5 mjeseci, uopće nisu igrali nikakve utakmice, možda neke prijateljske, ali nisam 100% siguran, ali opet brate, ipak Juventus je igrao neka natjecanja, to jest ligu, tako da jebi ga, ipak sam se ovdje odlučio za Juventus. Što se tiče Napolija i Barcelone, bilo mi je jako dvojbeno, iskreno, ali Napoli je također ovu sezonu dosta loš. Barcelona je užasna ove sezone, ali također i Napoli nije ništa previše bolji, tako da sam se ipak odlučio da Barcelona dobije ovu utakmicu i da Barcelona prođe dalje. Što se tiče utakmice Bayern-Chelsea, mislim da to ne trebam previše govoriti, Bayern sam stavio da prođe, ipak pobjedili su prvu utakmicu 3-0, igraju u dobroj formi, tako da mislim da se ne bi trebali nešto previše čuditi, ovo je moj odlično za Bayern. Idemo u četvrt finale, ovdje imamo već napravljene parove, ovo sam isto ja napravio u Photoshopu, čisto malo da se pohvalim. Znači, ovdje imamo Leipzig, Atletico, Atalanta, Paris, Manchester City, Juventus, Barcelona i Bayern. Najiskrenije da kažem, između Leipziga i Atletico Madrida bio sam se onako malo dvoumio, ali ipak sam se odlučio ovdje za Atletico Madrid, čisto zato što nekako imaju to neko iskustvo, imaju taj neki level više, onako puno su iskusni što se tiče tako nekih natjecanja, tako da sam se ipak ovdje odlučio za Atletico Madrid umjesto Leipziga. Što se tiče drugog para Atalante i Pariza, iskreno jako mi je također dvojbeno. Pariz je igrao tu neke utakmice, kupove, nešto, on je tu nešto igrao, ali i dalje ne znam, Pariz je nekako, ne znam nija šta bi rekao, neće imati Mbappe, a koliko ja znam, možda će imati, mada mislim da neće, dok Atalanta stvarno igra jako dobro i jedino što će Atalanta, oni pak neće imati Iličića, što je također veliki problem, ali iskreno, evo ja sam se najiskrenije ovdje odlučio za
Pariz, tako da moj prvi polufinalni par su ovdje Pariz i Atletico Madrid. Ne znam, stvarno se ne bi čudio da i Leipzig prođe i da Atalanta prođe. Jako je teško prognozirati neke parove ko će proći dalje itd. s obzirom da je bila ta stanka zbog korone i jednostavno klubovi u kakvim si formama, ono nikad ne znaš, brate, jedno mogu odigrati dobro, jedno mogu odigrati loše. Tako da, stvarno će biti zajebano, pogotovo zato što se igra sve na jednu utakmicu, pa je moguće da odu na produžetke, na penale, tako da, jako je teško prognozirati ovakvu Ligu prvaka kada se igra sve na jednu utakmicu, tako da... Idemo sad dalje. Drugi dio ždrijeba ima Manchester City i Juventus. Iskreno mislim da je Manchester City bolja ekipa od Juventusa. Iako Juventus jebi ga ima Ronalda. Ronaldo kad god je u ekipi to je sigurno 100 puta bolja ekipa. Ali u suštini mislim da Juventus ne može nešto previše dobro parirati Manchester City-u. Tako da sam se ja ovdje odlučio da prođe Manchester City. Što se tiče Bayerna i Barcelone. Barcelona je stvarno u jako lošoj formi. Jebi ga, Barcelona također ima Messija, tako da je Barcelona opet jako puno bolja. Ali jebi ga, brate, ako taj Messi ne bude na nekoj vrhunskoj formi, a s obzirom da se igra sve na jednu utakmicu, to je sve onako pod velikim upitnicima. Tako da, ja sam se ovdje odlučio za Bayern, tako da drugi polufinalni par su Manchester City i Bayern München. Sada ćete vidjeti finale. Finale se igra 23.8. u 9 sati na večer, tako da... Prvi polufinalni par je Pariz i Atletico Madrid. Iskreno, Pariz, ne znam, neće imat Mbappe, a valjda neće, stvarno ne znam, mislim, bilo bi mi drago da igra, ali ne znam da li će ga imat. Tako da nekako iskreno, stvarno iskreno, odlučio sam se za Atletico Madrid. Odlučio sam se za Atletico Madrid, ne znam iz kojeg razloga, stvarno ne pitajte me zašto, ali brate, ja sam se odlučio za Atletico Madrid. Što se tiče drugog polufinalnog para, tu su Manchester City i Bayern München. Iako je Manchester City dobar i sve to, ali najiskrenije, ja jako puno vjerujem u Bayern da oni mogu nešto napraviti ovako kad se igra na jednu utakmicu. Ne znam zašto, ali imam neku tu vjeru u Bayern da bi oni nešto mogli napraviti. Tako da sam se ja odlučio za Bayern i moje finale je Bayern München protiv Atletico Madrida. Ne znam koliko bi ovo iskreno bilo onako atraktivno finale kad čujete ta dva imena. Bayern München i Atletico Madrid. Atletico Madrid koji baš nije toliko više obrambena ekipa kao što su bili prije nekoliko godina. Sad ipak imaju i tih napadačkih stilova. Bayern je onako dosta napadačka ekipa i dobro igraju nakon što je bila ova neka stanka. Tako da, moj prvak, moja predviđanja su da će Bayern München osvojiti titulu Lige prvaka. Zašto to mislim? Ne znam stvarno, ne pitajte me previše, moje neko mišljenje da će to biti Bayern München, ako ne bude dobro, ako bude super, bra, Dorian, pogodio si. Tako da, hvala svima na gledanju klipa, obavezno ga lajkujte, subscribeite se na kanal, ne morate mi dislajkat klip, ja to sad ne govorim zato što mene kao boli kad vi dislajkate klip, mene stvarno boli kurac kad vi dislajkate klip, ali stvarno želim vam reći da, brate, da svako ima pravo na svoje mišljenje, svako ima neku svoju viziju u glavi, nije vaša vizija ispravna vizija, kao što moja vizija možda neće biti ispravna, vi možete pogoditi možda ko će osvojiti, ali ja imam u glavi neku svoju viziju, tako da pustite me da mašta. U suštini, moj prvak je Bayern München, ko se slaže, ko se ne slaže, pišite mi dole obavezno vaše mišljenje u komentarima, ja ću sve vaše komentare ono pokušati ostaviti crta, pročitat ću ih. Ja cijenim vaša mišljenja u velikom broju slučaja, pogotovo zato što sad se utakmice igraju na jednu utakmicu i to je doslovno živa kocka. Kad se igraju na dvije, jebiga, onda možda kvaliteta može malo više presuditi, zato što jebiga, ako u jednoj utakmici budeš nešto malo loši, u drugoj to stigneš nadoknaditi, sada to jednostavno nema. U jednoj utakmici si loš, jebiga, izgubiš, ispadaš i to je tako. Tako da, hvala svima na gledanju klipa, obavezno ga lajkujte, subscribeite se na kanal, Bayern München je prvak po mojim predviđanjima, a vi meni vaše mišljenje pišite u komentarima. Zapratite me na Instagramu, a mi se vidimo sutra već u novom videu, a do tada, ajte mi, čao!